je 20. petak i kao i uvek kasnim na posao. Ok, i da počnem sa današnjim vlogom. Opet vlog krećemo u 6. Kao što ste mogli da vidite iz naslova, treba mi vaša pomoć. To jest, želim da nešto snimimo zajedno. Kao što znamo, početak je sezone i svi smo mi pričali o novom zakonu i o kacigama. I o nezgodama koje se dešavaju početkom sezone, a i u toku cele sezone. Povodom toga, ja sam želeo da snimim jedan kratak film, video. Tema celog videa je poruka koju ja želim da prenesem svim učesnicima u saobraćaju, najviše vozačima automobila, da i mi, motorciklisti, postojimo i da je ispod svake kacige čovek. Ceo taj video i treba da se zove ispod kacige čovek, nešto slično tome. Da bi snimio što uverljiviji i što bolji video, potrebna mi je vaša pomoć. Zapravo, svako ko želi da učestvuje, potrebno je da snimi jedan mali, kratak video u kom treba da kaže ispod kacige je čovek. Potpuno je okej da taj video snimite mobilnim telefonom u HD ili Full HD rezoluciji, totalno je nebitno. Samo je važno da bude white, ne uspravno, položen. Ukoliko želite, vaš je zadatak da uzmete vaš mobilni, upalite kameru, da to ja sad trenutno pričam scenariju kako bi vi trebali. Je bitno da kamera bude fiksirana, stabilna. Okej. Potrebno je da stavite vašu kacigu na glavu, u jednom trenutku da je skinete i da kažete ispod kacige je čovek. Možete da kažete i svoje ime, mislim da je i to cool ukoliko kažete svoje ime, da. Isto mi znači. Primer. Ja sam Jovan Dašić, a ispod ove kacige je čovek. Tako da bi to bio neki primer kako trebate da snimite ovaj video i ja bi na tome bio jako zahvalan. Zbog toga što svi zajedno pravimo jednu cool stvar, to jest pravimo jedan kratak video koji treba da skrene pažnju svim vozačima da i mi postojimo i da je ispod svake kacige čovek. Da, i to je bilo to što sam hteo da kažem za temu ovog današnjeg vloga. I još jedna stvar, zašto sam u stvari počeo celu ovu priču i zašto vas cimam na sve to. Zbog toga što nas na ovom kanalu ima preko 15.000, tako da ako nas već ima toliko, ajde da vidimo nešto zajedno da uradimo korist. Tako da... Baby, follow the